Ja sam Ivan Stanković i ceo svoj profesionalni život se bavim brendovima. Ukratko, brend je obećanje koje se iznova ispunjava. A da li osoba može da bude brend? Videli ste da može. Dobrodošli u treću sezonu serijala Šta sam tebi i ko sam sebi. Podjednako ga vole i u Kuršumliji i u Vladivostoku. Možda zato što pravi blockbustere i u Srbiji i u Rusiji. Nekada je bio dečko koji obećava, a sada je čovek koji ispunjava. Dame i gospoda, sami lušći aktor Srbiji i Rusiji, Miloš Biković. Ivanu, mislim da ima jedan redak kvalitet, a to je da je pronašao svoj ritam. Miloš je uspeo da postane velika zvezda u dve dosta udaljene zemlje, Srbiji i Rusiji. I na taj način je ostvario onaj davni san, nas i Rusa, 300 miliona. Od razgovora očekujem da me rasplače. Od ove emisije očekujem da će njegove brojne obožavateljke gledati vrlo prilježno. Pa imam da mu poručim, stvari da mu se zahvalim što ga pozvao. Poručujem mu da je sledeća stanica Hollywood. Miloše, hvala ti što si našao malo vremena da dođeš kod nas. Hvala tebi što si me pozvao. Pa meni je čast, meni je Bijela rekao, posle njega ti si osoba koja će napraviti najveći rejting ove emisije, tako da imamo težak zadatak. Da budemo gledaniji od... Da budemo i bolji i gledaniji. Je li to moguće? Pa, je li to znači da ja isto moram da se rasplačem? Pa slušaj, ti si glumac, ti odluči, ja nisam režiser, znači ti si i producent, tako da imaš kompletnu kreativnu slobodu. Ako treba da se rasplačeš... Pa dobro, ako je Bijela tako rekao, ajde da mu verujemo. To je svakako je to prijatno čuti od njega. Još mi je rekao da se prvo dogovorimo na kom ćemo jeziku da krenemo, na srpskom ili na ruskom. A ti govoriš na ruskom? Ne. Dobro, to nam poprilično olakšava izbor. Olakšava izbor, dobro. Tebi je ruski sad postao dosta blizak jezik. Skoro pa maternji. Skoro pa maternji. Pa jeste, polumaternji. Polumaternji, da. Dobio si državljanstvo. Da. Koji su beneficije tog državljanstva? Ne moram da se guram sa ostalim imigrantima na 64. kilometru Mkada. 64. kilometru Mkada je adresa gde se nalazi imigracioni centar, pa ne moram više da idem tamo na svaki put kad imam neki novi projekat, da tražim dozvolu za rad i tako dalje. Poprilično su te procedure za nekoga ko se bavi filmom komplikovane, zato što svaki film je nova kompanija, novo radno mesto, novo zaposlenje i zakon o tim imigracijama ne prepoznaje tu vrstu. Kada jednom radite za kompaniju, oni vam izvade jednom radnu dozvolu i traje vam radna viza 3 godine i vi 3 godine nemate problema. Ja sam ovako morao stalno da idem tamo. Oni imaju dosta strogu tu birokratiju, još ostatak iz socijalističkog doba, je li tako? Jeste, da. I velika su zemlja, pa ta stroga birokratija je verovatno neophodna. A ima li tu nekih poreskih olakšica? Pa, ima. Ima? Malo je veći porez za strance. A ja kao državljanin Rusije mogu da otvorim svoju agenciju. Pa onda tu mogu da imam... Olakšano mi je da i samo plaćam poreze i... Kad smo pitali ljude šta im prvo pada na pamet, znači mi znaš i sam da radimo ta neka istraživanja, da vidimo kako te ljudi opažaju i onda pokušavamo da vidimo da li su upravo ili nisu. Znači šta im prvo pada na pamet jeste glumac, što me čudi zašto, i tebe. Interesantno. Da, ima čak i dobar glumac. To me još više čudi. Ima Rusija, isto tako ne znam zašto, i ima lep dečko. Dobro, dok le god je dečko. Dok je dobro. Ali isto tako, strašno se često pojavljuje Montevideo i to, složit ćeš se, to je bio praktično tvoj prvi veliki projekat koji te izbacio u orbitu. Jeste. Zahvaljujući velikom Bijeli. Zahvaljujući Draganu Bilogrliću koji je, eto tako, u nedostatku bolje opcije odabrao mene za tu ulogu.
Pa jeste, to jeste za mene poseban projekat. Zato što je to za mene bila jedna škola. Ne samo zato što traje snimanje sa Bijelom kao jedna škola od 4 godine, pa i više. Ali zbog tog druženja i ta ekipa mladih glumaca koja se zajedno tako formirala u tom filmu i druženje sa Draganom između ostalog i tako na neki način to su bile i sa starim glumcima, kolegama, to su zaista bile lekcije neke kroz koje smo mi prošli. Tako da Montevideo nije jedan projekat, nego jedan period mog života. Jesi mogu da pretpostaviš da će te to tako baš izbaciti u orbitu kad si počinjao? Ne, kad sam počinjao, ja sam svoju karijeru zamišljao da ću negde u nekom pozorištu nekoliko godina igrati neke srednje uloge i da ću možda radom kvalitetom... Pa da, početi od tacne i da ću doći do toga da imam glavne uloge u pozorištu, možda neke veće srednje i tako dalje, da ću... Nisam očekivao da ću da budem glavna uloga u najgledanijem projektu u tom nekom periodu i tako dalje. I čak i kada sam bio na castingu, ja se nisam nadao ulozi Tirkita. Ja sam se više nadao neku ulozi, možda Ivica Bek, koji se pojavlja u drugom delu Montevidea, pa da još imam i malo dodatno vremena da savladam taj fudbal koji mi baš ne išao. A znači, sa druge strane, nisi imao baš neko opterećenje da po svaku cenu moraš da napraviš triumfalnu ulogu? Ne. Da dam sve od sebe, da uradim najbolje što mogu i tako dalje, ali nisam imao tu vrstu ambicije da ja sada moram da je ovo sada moja šansa, sad ili nikad i tako. A kako si, kad si otkrio da je to krenulo iznad tvojih očekivanja, uspeh? Je za vreme snimanja ili posle? Ne, pa prvo kada mi je Dragan rekao igrat ćeš Tirke. To stvari rekao mi, ili si Tirke ili ništa. Ne mogu da ti dam neku treću tamo, levu ulogu. U stvari, on je mene time stimulisao da se ja potrudim, jer kaže, ti si meni glumački, okej, a malo si mi visok, malo si mi lep, ja Tirketa sam zamišljao malo onako kao nekog šarmantnog ili ružnjikavog, posle je još i tvrdio da nemam šarma, što je... I da ne znaš da igraš fudbal. I kaže, to je najveći problem, ne znaš da igraš fudbal. I kao to je, i onda sam ja, osim treninga koje smo imali svi kolektivno, imao i sam treninge, sam sa loptom, a i individualno sa trenerom. I oni su mnogo, u mnogome, ti treneri su mi pomogli, i Sale, i Pop, i pokojni Dragan Daković, Drda. Kakav je Bijela kao reditelj, režiser? Pa on je debitovao zajedno, mi smo zajedno debitovali, ja to uvijek ne mogu da pričam, pošto je on debitovao kao reditelj, ja kao glumac u tako velikom projektu. Pa pre svega, kao i svaki glumac koji postane reditelj, mnogo obraća pažnju na glumce i na ono šta se dešava unutar glumce, što mislim da je kvalitet za reditelja, da se ne bavi nekim svojim ambicijama, nego nekim rediteljskim ambicijama, neke konstrukcije vremena ili prostora u filmu, nego da jednostavno se trudi da iz glumca izvuče neku istinu i da upravo napravi taj... Zna da je ono što je najzanimljivije u filmu se dešava unutar samog čoveka. Jer je film pravljen od čoveka za čoveka. Mislim da je to njegov najveći kvalitet rediteljski. I kad si ti u stvari ukapirao da si postao poznati? Pa ne znam, nekako je to išlo postepeno. Ja sam pre toga igrao u Stižu dolari, Bela lađa. Dobro, to ljudi se ne može uporediti sa... Ne može, ali su mi ljudi prepoznavali. To je išlo u prime time-u na RTS-u, pa sam ja bio onaj klinac sa TV-a. Tako da, tako je to nekako postepeno uplivalo u to, ali Montevideo je zaista promenio radikalno stvari. To je posle Montevideo sam već nekako... Nisam bio onaj klinac sa TV-a, nego već su ljudi su već me zvali Tirke. Već sam bio Tirke. Ali ti si bio, znači ti si relativno mlad, postao slavan, poznat, popularan, tražen. Jesi imao problema da tu slavu izneseš? Jer često i ta neka slava zna da dosta optereti ljude. Pa da, ja često, to si dobro rekao, popularan, poznat, pre nego slavan možda. Zato što ja neku slavu više vezujem za neki podvig i za nešto što pripada možda nekim herojima ili nekome koje nešto
nekim velikim delom uradio. Možda se slava stiče sa 40-50 godina rada. Ja za sada, eto, tu popularnost. Pa, ja razmišljam o njoj, na neki način malo stojim da o njoj razmišljam kao posledično, eshatološki. Šta je svrha te slave? Zašto je ona meni data? Nekako tako pokušavam da... da... Biće popularnosti. Popularnost, da. Da, popularnost. Evo, sad sam se odao. Ali zašto mi je dat taj, to vreme? I? Pa, trudim se da životom odgovorim na to. Trudim se da iskoristim na, neke, na promociju nekih vrednosti za koje mislim da... da su deficitarne i da su dobre. Za razliku od tvojih nekih kolega koji su popularni, da ne kažemo slavni, sad ćemo reći popularni, da. Na jednom tržištu ti si popularan dosta i u Rusiji, koje je ogromno tržište i prosto neshvatljivo u odnosu na naše neke pojmove veličine. Jer se razlikuje biti popularan u Rusiji i u Srbiji? Postoje mnogo sličnosti, ali postoje i određene razlike. Razlikuje se po tome što Srbija je mala država koja je pritisnuta između velikih sila. I samo postojanje srpske kulture je na neki način veći fenomen. Rusija je super sila i postoji više prostora za kulturu i ta kultura ima više razmaha, samim tim i veću ponudu i jaču konkurenciju, pa je i publika zahtevnija jer je profilisanija zbog te veće ponude. Je li zahtevnija publika tamo? Jeste, ali više uvažava, veće poštovanje postoje. Recimo, glumci u Rusiji imaju tri statusa državna. Postoji artist, zasluženi artist i narodni artist, tako se kod njih to zove. U zavisnosti od toga kakav je stepen zasluge pred društvom. Ko je najveći status? Narodni. Narodni. To je narodni umetnik. Recimo, narodni umetnik ili moglo bi se to... To je možda kod nas nešto rano kao nacionalna penzija i tako nešto. Ima neke beneficije. Nosi neke beneficije sa sobom, taj status. I oni te kategorišu da li si A, B ili C, ili tako? Da, vremenom i vremenom postaješ. I napreduješ. Da, i napreduješ. U kojoj si ti kategoriji sada? Pa ja sam tek sad arcist zato što ja sam bio inostrani građan. Ja nisam mogao da budem... Aha. Da se kategorišem tako. Možda ću sad. Polako. Ali to ima neki, kako se postiže napredovanje? Pa, određenim doprinosom. Sad ja mislim da osim godine službe u pozorištu mogu da budu jedan od broj snimljenih projekata, uspeh tih projekata, nagrade. Mislim da to može i ministar kulture da određuje, pa čak i predsednik. Ako ti je predsednik dao državljanstvo, onda će moći i da pogura... Da vrlo brzo budeš ovaj... Nadam se da mi ne treba guranje. A jer to važi i za godine? Jer obično taj narodni umetnik... Da, važi i za godine. Pred penziju dobije tu... Pa, ne mora da bude pred penziju, ali godine su jedan od faktora. Ali ne moraju da budu samo godine faktor. A kako ti je... Kako si ti došao u Rusiju? Jer to je stvarno bila velika odluka... Velika sreća. Potrefilo se baš dosta tih stvari. Veliki Mihalkov. Jeste. Ja nisam siguran da ja mogu da dam precizan odgovor na ovo pitanje. Mogu da dam svoj neki utisak o tom da ispričam priču. Mm-hmm. Pa da. Ja sam prvi put bio u Rusiji za vreme snimanja Montevideo 2010. godine. I to sam išao sa jednom grupom na pokloničko putovanje. Išli smo po manastirima. Autobusom preko Rumunije, Ukrajine, pa gore do Petrograda. Da, sve vreme autobusom. Koliko je to trajalo? 20 dana. I moj prvi kontakt sa Rusijom je, naravno, osim literature koju sam čitao do tada i ne znam, kroz Dostojevskog, koga sam u to vreme bio zaljubljenik, pa i sada, je bilo kroz duhovnost, kroz Svetog Serafima Sarovskog, kroz Svetog Sergija Radonješkog. To je bilo na neki način moj prvi kontakt sa Rusijom i tako sam ja spoznao Rusiju kao pre svega u toj nekoj umetničko-duhovnoj sferi, ali ne kao mesto gde bi ja razvio svoju karijeru.
Tada nisi znao ruski, jel? Učio sam ga u školi, ali je to kao i sad ljudi znaju, pretpostavljam gledaoci sada kada bi se podsjetili kako to izgleda kad učiš u školi, verovatno se zaboravi i ne znaš ništa. Da, dosta toga. Zapravo sam ga progovorio tek kada sam otišao tamo kasnije. I to je bio moj neki prvi kontakt sa Rusijom. Drugi kontakt je bio kada sam otišao na Moskovski filmski festival sa Bijelom i sa Montevideom i sa ekipom i dobili smo nagradu publike. I tada sam i upoznao Mihalkova, ali to je bio jedan kratak susret i ja pretpostavljam da sam ja bio jedan od 10.000 ljudi koji ga taj dan upoznao. I posle toga sam dobio poziv. A da, zaboravio sam da zovem, moj brat mi je stalno govorio, pošto Mihalkov je meni bio omiljeni reditelj, brat mi je govorio ti treba da mu pišeš pismo, da hoćeš da igraš kod njega u filmu, da mu kažeš, da mu to staviš do znanja. I mu kaže neko, znaš šta, ako je to Božja volja, stvarno Bogu ne treba pismo. To je za njega formalnost, stvarno ne treba. Ako to treba da se desi, desit će se i bez pisma. I ne napišem. I zvoni mi telefon posle, recimo, 2 meseca posle tog razgovora. Mi još uvek snimamo Montevideo 2. Dakle, to je prošlo sad već 2 godine. Bijela dosnimala. I mi imamo, ja mislim, u julu ili avgustu neko dosnimavanje. Meni zvoni telefon, vidim, očitava se, piše Češka republika, češki broj. Ja se javljam, kaže, dobar dan, ovde Stanislav, zovem iz Ženeve. Uliva poverenje već na početku. Da, već na početku, srpski, češki, Ženeva. I ja mislim da je to Dragan koji ubacuje me, nešto me loži. Ja tako i razgovaram sa čovjekom. I kaže, mi vas zovemo za glavnu ulogu kod Mihalkova. Na srpskom jeziku, ja? Na srpskom, da, Stanislav ovde, Ženeve, ja sam asistent Nikite Mihalkova. Predlažemo vam glavnu ulogu. Da dođete na casting. Da li ste zauzeti u julu, kad snimam Montevideo? I ja rekao, pa tamo, 100%. Rekao, pa snimam neki glupi film s jednim ludakom, rediteljem. Rekao, pozdravite ga, tako da ništa, javite se nekom drugom prilikom. Čovjeku nije jasno kako je, ko je ovaj lik tako na kecu odbija Mihalkova. I kaže, pa dobro, ajde. Ajde mi vamo da pošaljamo scenariju, pa da se dogovorimo i tako da. Rekao, da, pošaljite mi scenariju, to je najbolje, evo moj mail, pa ćemo da pričamo. Ja kao, izvukao sam se. I kod Bijele odmah šta mi to radiš? Nisam ga zvao. Zato što je odmah stigao scenariju. I vidio sam 118 strana iskucano na ruskom. Shvatio sam da... Ipak to da, nije do... On voli šalu, ali ne toliko. I onda sam shvatio da nije šala. I? Pa prvo sam seo ovako, ja sam bio tada u nekom hodniku, išao sam kod svoje tadašnje devojke i ovako sam seo na stepenici, nisam mogao da uđem jer mi je bubnjilo u glavi. Bukvalno je bila samo ta jedna misa u glavi, šta se upravo desilo. Nisam analizirao, to je glumac ima to kod sebe, da malo sebe analizira u tim nekim situacijama, pa čak i kad su neke teže situacije, kad mu neko, ne daj Bože, umre, on opet analizira sebe, uvijek ima taj neki mehanizam koji je budan. I shvatam da ne mogu nijednu drugu misao da prihvatim, da ne mogu nijednu drugu misao trenutno da me ovo toliko okupiralo. Zvao sam naravno tog čoveka, rekao sam da ću vrlo brzo da pročitam. Onda sam dobio audio uputstva Nikite Mihalkova za scenografiju, kostim, svetlo, za temu filma, za atmosferu. Dobio sam 300 i nešto strana konteksta istorijskog, dobio sam, onda sam ja otišao pa sam kupio ta Bunjinova dela za taj scenario koji smo radili i tako, i onda sam se spremao za to. To je bilo sve na ruskom, naravno. Da, sve što sam dobio bilo na ruskom. Ja sam znao da čitam ruski, ali svaku treću reč nisam znao. Pa sam onda spremao, čitao scenario, spremao te uloge, tih 4-5 scena za tu glavnu ulogu. Otišao u Moskvu, tamo me sačekao taj Stanislav, koji je stvarno desna ruka Nikite Mihalkova i sada moj dobar prijatelj. I otišli smo na Mosfilm. A Mosfilm je veličine Vračara. Mislim,
otprilike jedan manji rejon. I sad ja ulazim u tu ogromno mesto i tu sad sedi 25 ljudi, šminkeri, kostimografi, kamermani, scenografija, asistent za glumce, casting direktor, režija, bukvalno 25 ljudi. Kao kod nas. Da, to je jedna od razlika snimanja filma tamo. Ja. I onda dolazim... Je bila frka? Mene spremaju, tu sam, ja sam... 3 sata su me spremali, menjali brkove, slikali i tako dalje. Došla je ta glumica, nju su u potpunosti obukli, u kostim i sve. Dolazi Nikita, ja sam se oduzeo bio. Ali nekako, kako se sve to desilo na jedan čudesan način, ja sam bio uveren da nema šanse da se od ovoga ništa ne desi, jer je toliko upleteno bilo ta predigra za taj događaj je bila toliko čudesna za mene da sam neko bio uvren, ne toliko u sebe, koliko to da me vodi nešto... Zvuči ko ludak, zar ne? Nije, pa Maradona je isto tako rekao da je Božja ruka ga je vodila, da onaj gol protiv Engleza, tako da i ti si imao Božju ruku koja te je vodila. Moguće, ali ja nisam dobio tu ulogu za koju sam otišao. Znači, ipak... A sam dobio jedinu preostalu koja nije bila podeljena. A to je? Pa to je druga ili treća uloga po veličini. I tako da i tu mi je bilo pokazano da neće sve da se desiti ono kako ja mislim, nego da uvek postoje neka manja vrata koja će se otvore i koja... Tako da ja sam u svemu tome video neku Božju pomoć. I kasnije me je, sve što mi se dešavalo u životu, taj događaj me podsjećao na to da ništa, ja tu nisam nekim svojim... Pomagalo mi je da pobedim svoju gordost, da ništa ja tu nisam nekim svojim velikim radom, talentom ili ne znam ni o čemu zaslužio. Da, naravno, treba raditi na svemu tome, ali da je i taj talent i sve što je, mi je dato i sve neki nešto što može stavi u moj opis karaktera i fizički i psihički, da je sve to dato. Da na svemu tome treba biti zahvalan, jel? Da ništa od toga nije moje. Ja se ne bih složio, to je malo suviše fatalističko neko shvatanje. Nije. Bez tvog velikog rada, bez talenta, bez svega toga, ništa se od toga ne bi desilo. Talent je dar, rad je moj. Rad je tvoj? Rad je moj. I to veliki rad, jer bez toga, bez velikog rada, nemaš ništa. Đoković je rekao da je talent manje od 5% u uspehu. Tačno. Znači... Tačno. Ali ono malo sreće koje je neophodno isto... Ali rad, da, slažem se, rad je... Sreća je uvek potrebna, ali ako nema kvalitetnog rada, sva sreća te neće izvući. Slažem se. I šta si uradio kad si saznao da si dobio tu ulogu? Tu drugu. Jesi razočaran što nisi dobio glavnu? Ne, ja sam bio u fazonu da su mi dali da u kostimu kokoške trčem u trećem planu da bi ja bio zadovoljan. Jer ipak Nikita je Nikita. Nikita. I kad sam mu to rekao, Nikita mi rekao, a što nisi ranije rekao? I kakav je on kao režisir? Pa okej. Imaš režisere koji su vrlo strogi, koji veruju da treba maltretirati čitavu ekipu. Imaš... Nikita je veliki. Nahvalio. Nikita je veliki reditelj. Nikita je pedagog. I na neki način se bavi majutikom. On porađa iz glumca, iz ostalih autora, hrani ih atmosferom, informacijama, zamišlju svojom, a onda ih navodi na to da oni odgovore svojim umetničkim instinktom na to što on, na taj kamerton koji on zada. Jednom glumcu je, na primjer, zalepio selotejp ovde, zato što je stalno upada u neki manir dok je glumio obrvama i upada u neki sentiment. I on mu je zalepio selotip ovde da svaki put kad to uradi da mu se odlepi i da ga nervira. I rekao je, nosit ćeš mi to do kraja snimanja ako treba, ako se ne oslobodiš toga. Mene je pustio, jer ja sam... Da radiš obrvama, jel? Šta da radim? Da radiš obrvama to. Da radim obrvama. Ne, mene je pustio jer ja sam bio u strahu. On me je pustio i rekao, najbolje da ga ne diram, nek se sam izbori sa tim.
ovom drugom glumcu je objašnjavao. S trećom glumicom je uživao jer je ona tačno davala to što treba, pa je sa njom probao ovako, pa probao onako, nalazio se u toj nekoj potrazi te uloge. Tako da radi na više nivoa. Za poslednju scenu, pošto ja sam zatvorio film monologom, moja uloga je takva kao junak koji sve vidi i koji sve shvata, samo je kasno. I ja zatvaram monologom taj film i on se ovako pojavio između kamere koja je ovde, partnera, on se pojavio tu između. I kada sam ja govorio taj poslednji monolog, on je samo u jednom trenutku samo mi je dao taj dah, tu emociju, nije ništa čak ni rekao, nego mi je samo dao taj, da mi da talas energije koji mi je bio potreban da uđem u monolog. Tako radi. A nekada uzmi nekome da izvineš majku, majče, na primjer, viči i tako dalje. Znači radi vrlo, u zavisnosti od toga živi, voli proces, živi za taj proces i u zavisnosti od toga što je potrebno to radi. Jedno pitanje isto tako koje se nameće, jednom si imao sreću, jel tako? Dobio si tu ulogu, dobio si šansu. Koja je tajna tvog ostanka tamo, jer nakon toga te kreće tvoja ruska karijera? Da. Okej, da kažemo, nećemo da te mnogo hvalimo, ali verovatno si uradio fantastično dobar posao, inače ne bi te zvali ponovo. Ne znam, moguće, a moguće je i to da sam, to je veliko tržište. Mnogi sa kojima sam radio u Rusiji kasnije nisu ni znali da sam radio sa Mihalkom. Neki su jednostavno čuli za mene kao za glumca, zvali me, eto, kao ima neki momak se pojavio i tek posle oni saznaju da sam ja radio sa Mihalkovim i da mi je to bila prva uloga. Tako da, to jeste velika preporuka i referenca, ali ja sam svaki put polazio iz početka, svaku ulogu iz početka. E, su te u početku nahovali? Jesu. U prvom filmu i u drugom filmu, kod Nikite i ovamo još jednom filmu jesu, onda je bio jedan film gde nisu, onda je opet došao jedan film gde jesu, onda opet jedna serija gde nisu i onda su postepeno prestajali i sad sam tu negde došao na neki 50-50, valjda sad više neće, ne znam, valjda sad su se navikli. Jer oni koji čuju moj ruski kažu da ima nešto u tome što nije, što ima neki blag akcenat u tome, da je to zanimljivo. Sad, valjda ne veruju svi producenti u to. Doživljavaju te ovde izuzetno na ovom istraživanju kao domaćeg, znači domaći glumac, što je u redu. Neki smatraju da si zapostavio domaću karijeru zbog odlaska u Rusiju, mada ovaj hit Južni vetar to demantuje. Ja sam se nekako trudio da te dve karijere spojim u jednu, pa sam počeo da radim koprodukcije. Počeo sam da produciram i da radim i Hotel Beograd, Balkansku među, pa i da Južni vetar, između ostalog, bude prva serija koja će biti na nekoj ruskoj platformi prikazana. Eto, i to smo uradili. Šta te nateralo da kreneš ka produkciji? Besparica. Biti producent je kod nas vrlo zahtevan posao. Jeste, ali stvaranje, kao glumac čekaš priliku, kao producent je stvaraš. Možeš mnogo više da utičeš na to i kakav će film da bude i kakvi će dijalozi da budu i kakva će priča da bude. Tako da mislim da je produkcija mi daje više prostora za igru umetničku. Ali vidiš sebe ka sledećem koraku, da opet pomenemo Bijelu, znači kao da režiraš? Reditelj. Vidim. Nisam još uvijek spreman, ali radim na tome. A šta ti fali? Pameti. Pamet. Fali mi malo iskustvo, fali mi poznavanje još uvijek tog procesa. Fali mi, jednostavno moram da se malo i doobrazujem. Neke stvari ja već sada tu znam i prepoznajem, jer sam mnogo puta učestvovao u procesu stvaranja filma, ali
nisam iz konkretno te perspektive, uvek iz jedne iste perspektive glumca, pa dobro, kasnije producenta, ali sad kao reditelj, budući, jel, morao bih da se pozabavim ritmom, vremenom, prostorom, tim nekim stvarima o kojima ne razmišljam sada kao producent ili kao glumac. Ljudi te ocenjuju kao veoma kompetentnog za to što radiš. Ovo si sad rekao, treba da se malo više obrazujem. Mene je fascinirala činjenica koju sam saznao da si ti upisao doktorske studije 2013. valjda godine. Da. Iz čega? Da si doktor glume? Pa to je, da, to je malo neobična formulacija, ali vrlo. Taj bolonski sistem koji smo mi primenili podrazumeva to da ja sam master glume, što god to značilo. Ja sam završio 4 godine glume, posle još 5. godinu master studija. I posle toga bi logično sledilo 3 godine doktorskih studija iz oblasti glume. Ja sam upisao doktorske studije. U to vreme ja sam bio asistent na Fakultetu dramskih umetnosti. Jedan od uslova da se bude asistent su bile doktorske studije, tako da sam bio naveden na tu odluku. I onda kada sam već bio naveden, teza koju sam želeo da se bavim je gluma na pozorištu, u pozorištu i na filmu. Razlika između te dve glume. To su velike razlike. Da li su to velike razlike, da li je to jedna ista gluma sa različitim sredstvima. To su otprilike neke teze od kojih sam ja počinjao, pa... Imaš li odgovor? Pa nisam završio doktorski studij da bi mogao da ga argumentujem, ali moje mišljenje, moje teze je da je to ista gluma. Da je ista gluma, samo su sredstva različita. Da ja za kadar koristim. Iako je priroda filma slika, fotografisana, a teatar je živi kontakt sa publikom, gde publika saučestvuje. Na film onda postoji neka projekcija te publike, jel tako, u svesti glumca koja se onda smešta negde iza kamere i tako dalje. To su sad neki podsvesni procesi kojima bi ja morao da se bavim, da ih istražujem i tako dalje. Naravno, to nisam stigao da uradim jer me put odveo u Rusiju. Ali, ja na isti način dolazim do rezultata, to je to određena temperatura, motivacija, radnja, odnosi, istu tehniku koristim, samo izražavam različitim sredstvima. Za krupan kadar ja ću da izrazim vrlo minimalistički. Za total, ako treba da se okrenem, da pogledam oko sebe, okrenut ću se ovako, što je za krupan kadar previše. Za teatar, glumac dok igra mora da bude svestan kako upravlja pažnjom publike, kada je vreme za krupan kadar, a kada je vreme za široku gestu. Tako da to su sve isti elementi, samo što se oni prenose, nekada su u rukama reditelja i kamermana, nekada su u rukama glumca. I tako dalje. To su sva pitanja otvorena, sve ovo što ja govorim naravno može da se ospori, ali to su pitanja kojima sam se ja bavio dok sam... Meni kao laiku je to vrlo različito, zato što osnovna razlika je neka da glumac u teatru ima kontinuitet svog umetničkog dela, svoje uloge, a glumac na filmu to svoju ulogu treba da odradi iz velikog broja sitnih sekvenci na rate, na takav način. Jesam u pravu? Pa i jesi i nisi. Zato što taj kontinuitet je u rukama montažera na filmu, tako? A da li glumac mora da... Ali ja ne mogu da jednu scenu, na primjer, ja mislim da je Dustin Hoffman rekao, ne, Robert De Niro rekao, ako hoćeš da dobro odigraš filmu, treba samo da znaš šta ti je bila posljednja scena i koja ti je sledeća, da bi držao kontinuitet. Ja moram da znam između dve scene šta se sve desilo i da to na neki način proživim, da kad uđem u scenu ja ulazim u određenoj temperaturi, ja ulazim u određenom kontinuitetu. Na sceni taj kontinuitet takođe ne mora da postoji. Mi možemo na sceni da igramo sada ovako jedan razgovor i da onda bude cut i da odjednom budemo, samo da se upali i ugasi svetlo i da odjednom glumimo da smo u nekoj žestokoj svađi. Tako? To isto možda bude deo režije u pozorištu. Može. I da bude na neki način filmska montaža u pozorištu.
nisam dovoljno kompetentan da sudim o tome, ali kažem ti, laički utisak jeste da su to različite stvari. Ja, meni se nekako čini da sam glumac i da sad moram jednu emociju, jednu ulogu da držim iz 50 take-ova 5 dana, to mi je malo teže nego kad uđem u ulogu koju ću odigrati za sat vremena i kad sam kompletno ta ličnost. Ali opet, ja sam laik, ti si profi, budući doktor glumologije. Na kom predmetu bi trebao da budeš? Jesi ti još na fakultetu? Nisam. Ja sam bio asistent na glumi. Na glumi, jel? Da, svom profesoru Draganu Petroviću, koji mi je bio i mentor. I to je bi bila gluma, jel da? To je bio predmet glume. Ali ne znam da ću se ikada vratiti da te doktorske završim, ali postoje razlike u primjeni te glume. I postoje mnoge stvari koje su, kako da kažem, mnoge stvari koje se razlikuju. Čak i memorija teksta je drugačija. Drugačije, to. Ja sada znam tekst predstave koju nisam igrao godinu dana. A kada snimam, ja ne znam tekst koji sam izgovorio juče. Ne mogu da ga setim. To su na različitom nivou, verovatno, te sinaptičke veze ili šta već. Film je kampanjsko učenje. Pa, da, noć pred. Noć pred. Osim ako ima postoje neki monolog i tako dalje. Zavisi. I od filma do filma se različito glumci pristupaju, a i jedan glumac različito pristupa različitim filmovima. Ono što me iznenadilo na ovom istraživanju, to je da su te ispitanici ocenili kao konzervativnog. Jesi li konzervativan? Mogu da te zamolim da mi malo pojasniš termin konzervativan i šta on za tebe znači? To se govori na nivou utiska. Da li odaješ bez elaboracije? Znači, da li ti je on konzervativan ili nije konzervativan? Pa, ako je na nivou utiska, onda je to teško objasniti. Ali ako bismo malo ušli u... Da li zbog toga što... Da li kažu konzervativan, a misli tradicionalan? Moguće i to. Da li kažu... Mislim, ono što je jako... Znači, verovatno i to ima deo da si van svih skandala, da si duhovan, da Moguće, često da. Govoriš o tome, ti si malo pripričao da je tvoj prvi kontakt sa Rusijom bilo duhovno putovanje, da. Što je odraz možda i konzervativizam, znači nisi išao sa nekim na žurke tamo. Možda bi to baš danas bilo liberalno, zato što redko ko bi baš išao danas u Rusiju, ali tako? Šta se izmenilo za 10 godina? Ništa. Pa da, ali mislim i tada, retko ko. Mislim, koliko ljudi znate koji sa 18-19 godina... Ne znam nikoga. Pa možda to nešto inovativno, možda se preokrenulo. Možda je to bilo normalno 1890 neke, a sada je postalo opet kao i mode koje se vraćaju, jel? Mislim, pitanje je šta je to konzervativno, ali ajde da kažem ovako, da li se zalaže za neke tradicionalne, patriotske, porodične vrednosti, da li smatram da su one dobre i da, smatram da jesu, ali ne odričem, oni ne moraju obavezno da budu, ne mora konzervativan da znači zatvoren za neke vrednosti nove, neke koje su, a samo ako se dokaže, jel? Ja je recimo, ja sam kosmopolita i, mislim, ja jesam za globalizam, ali ne znači da je sve što je globalistički a priori dobro. I mislim da ne može da se neka nova vrednost prihvati ako se veštački odbaci stara i prihvati nova slepo. Ona mora da se ispita. I mora da zaista bude evolucija stare vrednosti, a ne zamena teza. Recimo, ako smo mi sad svi građani sveta i svi smo braća, pa to može, ali ne može ako ne voliš bližnjeg svog, to jest ono koji je do tebe, ono koji ti je rod, ili da ne kažem narod, jel? Što jeste neka patriotska vrednost. Tako da ja da bih volao nekoga ko mi nije sličan, moram prvo da savladam tu veštinu ljubavi prema sebi, da budem u redu sam sa sobom, pa onda prema svojoj porodici, bližnjem, prema svom okruženju, narodu, pa onda da evoluiram do toga da razumem i volim nekoga ko mi je vrlo različit i da razumim njegovu perspektivu. Slažem se s tobom, vrlo.
Tako da, ja sam konzervativan, ali nisam zatvoren prema novim vrednostima. Ocenjuju od neki, ne veliki broj, ali pominje se da si arogantan. Dobro. Je se slažeš? Da li doziraš aroganciju, jer teško je živeti sa velikom popularnošću koja ti nekada baš i ne prija. Možda se tako štiti. Tako da se smanji broj neželjenih prilazaka. A da, možda se tako štiti. Je to svesno ili je to stav? Pa mislim da je polusvesno. Možda se tako štitim, a uglavnom ne smatram sebe arogantnim zato što mislim da kogod me je zaista upoznao, to ne mislim. Kogod je zaista imao vremena da provede sa mnom više od 3 minuta. Pa da, ali kao javna ličnost ti si predmet želje da se upoznaju, da se druže ljudi sa tobom koji vrlo često nemaju prilike da popričaju duže od 3 minuta. Sekund s tobom. Da ti priđu na taj sekund, zato što imaš neki odvojan stav, kao pa deći, a vidi kakav je on tamo. Pa moguće da se štitim ja malo od toga, jer nije prirodno. Mislim, čovjek nije jednostavno biološki napravljen za to da ima toliko pažnje i da može da odgovori na svu tu pažnju, jer to traži mnogo snage. Kada vam neko priđe i kaže, gde si, Tirke? I sad tebi je to 40. Put taj dan, ti ako ne odgovoriš sa, evo me, ti si već... Arogantan. Pa već si dao manje. Digo je nos. Digo je nos, jer ako ne kaže, ti si već postavio iznad u njegovim očima. Iako jednostavno možda samo nemaš snage. A za to si se borio? Pa, ne, nisam se borio za to. Ali to je deo mog posla. To si dobio, to? To sam dobio. Uz paket. Dobro, ovo je tek početak. E sada, daj Bože. Sad imali smo jedno pitanje isto tako, da si životinja, sa kojom životinjom bi te, koju životinja najbolje tebe reprezentovala, i tu imamo jednu kombinaciju vrlo čudnu. 40% smatra da bi bio lisica, a 25% da si paun. Paun. Dobro, to paun me ne raduje baš, paun se šepuri. Jel? Šepuri, ali to je verovatno, za glumce se vezuje taj jedan egzibicionistički deo... Aha, pokazivanja. Pokazivanja, šepurenja. Drugo, glumac je osoba koja dosta zavisi od aplauza, od obožavanja. Da, jeste. I to je sasvim normalno onda povezivati. Jeste. To može da bude i za glumce i izvor velike radosti, velikog adrenalina i velikog bola. Glumac može na to da se navikne i da se navuče kao na narkotik. A šta boli? Kad nema dovoljno aplauza, nema dovoljno obožavanja? Da, sve se uvećava. Kad to nestane u jednom trenutku... Smeta ti sve to i odjednom te niko ne prepozna. To je adrenalin veliki kada se nalaziš na sceni i kada... Znaš, i taj aplauz i to... I onda u jednom trenutku... Ono što ne izaziva toliko adrenalina u tvom mozgu, to je kao narkotik. Znaš, ne možeš da... Jednostavno ne možeš da proizvedeš tu hemiju. I onda je glumcima to potrebno da budu, izazivu da budu u centru pažnje i tako dalje. Ja sam svestan toga pa se trudim da doziram u momentima kada je taj adrenalin se diže, da se ne prepuštam. Da ne bi posle toga bilo tih velikih oscilacija. Ali ima, gluma je... Ja moram da priznam, eto recimo gluma se deli... Glumac može da bude, jel, uspešan, zvezda i tako što kaže moj kolega Nebojša Ilić, kaže, ne mora sve što radiš da bude ispisano velikim šljaštećim neonskim slovima. Može nešto da bude malo u uglu i neće biti manje vredno. I to je jedan od korisnijih savjeta koje sam dobio. Ali te kad se treba pridržavati u svakoj situaciji? Pa, ja sam recimo zbog toga se vratio u pozorište. Iako ja nemam vremena trenutno za to, ali mislim da je taj pozorišni proces i to što mi radimo, da ja nisam u toj pozorišnoj trupi, ja nisam zvezda. Ja sam poslije kad izađemo negde, pa onda ja dajem autograme. Ali u tom trenutku, u procesu rada na probi, mi smo svi jednaki. Svi smo deca koje vole da se igraju.
I to je nešto što me čisti i nešto što me vraća u... I tu se ja bavim umetnošću. A dobar deo svog vremena ja provedem baveći se nečim drugim više nego umetnošću. Ali u pozorištu imaš taj, tu instant nagradu, znači kao, nemaš tu instant nagradu na filmu. Jer film imaš sekvence, znači tako. Snima se dva meseca pa se montira. Tako. I onda nagrada je na premijeri. Tako je. Film ne osjećaš. Ali ti u pozorištu, ti imaš taj adrenalin, na sceni si u novoj ulozi i na kraju imaš eksploziju nagrade u aplauzu. Ali nije čak u aplauzu. Ja mislim da će se mnogi moje kolege sa tim složiti. Nije u aplauzu. Nego u čemu? U ćutanju. U tišini. U momentu kad ti osjećaš da publika diše. Na kraju predstave ili za vreme predstave? Za vreme predstave. Na kraju predstave baš nije dobro. Ćutanje. Slažem se. Slažem se, dobro. Mada nekad može da bude i šok. Nekad može da bude i... Dobro, kad se šok... I onda krene frenetičan aplauz. Da, ali dobro, na taj način... Nije aplauz to što glumac, nego... Nagrada. Kad osjeti tu energiju. Da, što je rekao Mihalko. Mihalko, da. Kad osjeti to da nas je dvojica ili trojica na sceni, mi to osjećamo među sobom, da zrače, mi napuštamo sebe, mi smo u nekom stanju polutransa, nadja, kontrolisani trans. I onda u tom trenutku imaš i energiju cijele te aždaje koju formira publika, jel, zajedno, koja je tu sa tobom. To je taj moment tog adrenalina. Ne kada posle izađeš i kad se klanjaš. I kakav je taj osjećaj da si Bog, da si božanstveni dar imaš? Ne bih otišao toliko daleko, ali... Dobro, ali polubožanstveni. Ali, da. Polubožanstveni. Ali stvaraš umetničko delo u tom trenutku. Mislim da to ni... Dobro, ima u stvari, verovatno u ostalim izvođačkim umetnostima da postoje. Da, verovatno to muzičari osjećaju isto. Pretpostavljam da to možda i neko ko izvodi osjećaj isto ili slično. Toga nema na filmu? Nema. Film ti uvijek dođe kao posljedica. Neko ti dođe posle 5 godina i kaže, gledao sam film. Te sebe gledaš na filmovima? Pa da. Gledaš, uživaš? Ne uvijek. Ne uvijek? Ne uvijek i uglavnom na mestima na kojima očekujem da sam baš dobar. Sam bez veze. A negde sebi iznenadim da ne očekujem da sam bilo šta uradio i zaboravim šta sam igrao. Pomislim, pa dobro, ovo nije tako loše. A sad kad sebe gledaš, recimo, u Montevideo, kakav ti je osjećaj? Nisam baš dugo gledao Montevideo. Nemaš osjećaj ono, jao, šta sam rekao? Ne, više imam osjećaj, pa ovo je ništa. Ako gledam i kao, okej je, ali možda sam mogao da... Više imam taj osjećaj kad gledam sebe. Ali Montevideo baš dugo nisam gledao, mislim... Možda je vreme da ga ponovo pogledaš. 5-6 godina ga možda nisam. Pa možda jeste, da. A ti si rekao da je na tebe strašno puno uticalo snimanje tog epsko četvorogodišnje trajanje, kao i studije. Druženje sa tom ekipom glumaca, vaša generacija sa fakulteta, se i dalje drži strašno blisko. Tako je. I koliko to znači, recimo, kada radiš neke uloge, s kim radiš? Mnogo znači. Jeste pomažete vi, kad si producent, ili zoveš njih, kolege sa klase na uloge? Kad god. Ili preporučuješ Kad god mogu. Kad u Rusiji, kad si tamo, isto. Ti si pomogao nekim našim glumcima, glumicama da dobiju poslove u Rusiji? Da. Jesu. Smatram da se... Ne želiš da pričaš o tome kao blam te ili... Pa nije me blam. Jesu te obrukali? Nisu. Naprotiv. Ja verujem u to da mi imamo fantastičnu glumačku školu i to su dokazali moje kolege koji su napravili uspehe i van naše države i pogotovo u Rusiji, ali
I zovu ih i dalje. I oni sad imaju tamo svoje karijere i tako. Ne, samo... Nekada imam dilemu da li neke stvari koje radim treba pričati, da li se hvalim možda treba prećutati. Ali s obzirom na to, mislim da je to vrednost koja treba da se promoviše. Mislim da mi kao društvo treba jedni drugima da pomažemo. I da nadilazimo svoju sujetu i svoj ego i da budemo samo sam ja nešto ostvario, nego da kad god možemo za nekoga učinimo nešto. Mislim da je to, kad nadilazimo neki svoj sobstveni ego, jel'i ono što je, ja nemam ništa od toga što će oni da, ali oni imaju i mislim da je to dobro i za nas i za njih i eto, tako da u tom smislu, oni su naravno tamo uspeli zato što su izvanredni glumci. Jesi oni zahvalni? Pa ne znam, mislim da jesu, nisam proverao. Ali mi smo u dobrim kontaktima, nismo, kako da kažem, ne pričamo mi o tome. Jer često se dešava da kad si nekom pomogao, a neko je onda uspeo i onda si postaješ neželjeni svedok odakle je krenuo. Ne, oni su se meni čak i javno zahvaljivali i tako dalje. Nije to u pitanju. Nisi im postao agent? Nis. A pitanje je šta je tvoja profesija sada, recimo, i šta ćeš, čime ćeš se baviti u budućnosti, pošto ti si krenuo kao glumac, ne. Onda si zbog besparice, samo nisi rekao je li svoje ili general tuđe besparice, dobro, krenuo da se baviš producentskim radom kako bi imao veću kontrolu nad procesom, kreativnim procesom, stvaranjem uloge i tako dalje. Sada si krenuo u sasvim neku novu priču koja je više biznis orijentisana. Hoćeš da kažeš nešto? Pa to je ta animacija koju radim sa ovim kolegom Andreja Jervolino, koji je holivudski producent i on je vlasnik najveće biblioteke holivudskih filmova. Oni imaju preko, ne znam, 500 naslova i tako. On je vlasnik, na primjer, filmova kao što su Memento, onda, ne znam, Za Evropu, cijela opus Mela Gibsona. Tako da, vrlo jedan ozbiljan igrač, iako ovako ne odaje takav utisak, jel, kada sedi, vrlo inteligentan i mlad čovjek, stariji od mene za, možda dva mjeseca stariji od mene. Fantastičan biznismen. Otkud ti u tvoj priči? Film koji sam snimao sa Antonijom Banderasom u Rusiji, on je imao holivudskog partnera, on je bio taj holivudski partner. I tako smo se upoznali, 2017. godine. I on je došao u Srbiju i kad je došao u Srbiju nekim poslom, setio se da mene zna i da on je mene percipirao kao ruskog glumca, jer smo se mi upoznali radeći na rusko-holivudskom filmu. I onda smo sjeli i tako pričali, desila se korona, on je ostao ovde zarobljen. Nastavili smo priču oko tog studija koji je bio samo kao ideja, jedna tema, i onda smo zapeli i za vreme korone smo uradili ogroman posao i evo sada imamo dve kancelarije, jedna u Beogradu, jedna u Novom Sadu, to se zove Jervolino Studios. Moja producentska kuća se zove Arhangel Digital, koja je partner Jervolino Studiosu i proizvodima, evo već, ja mislim, 36 epizoda. Po 5 minuta smo uradili, nisu završeni, ali smo uradili taj deo produkcije koji može da se radi u Srbiji. Paralelno sa time edukujemo kadar da možemo ceo proces proizvodnje da izvedemo u Srbiji, jer mi jednostavno nemamo eksperte za tu vrstu animacije, jer se tako nešto kod nas ne radi. Za sada. Opet je polubožanska ruka pogledala i u ovom slučaju. Pa da, u ovom slučaju se opet desilo nešto. Ja sam imao tu ambiciju, pokušavao sam da napravim studio za animaciju pre nekoliko godina, nije uspelo, ali eto, sad se desilo spontano, nekako nisam planirao kao je ove godine ću da otvorim. Nego se tako desilo, onda smo krenuli da ostvarujemo tu, išli smo tim tragom jednostavno. Ali to baš nema veze sa glumom, jel' tako? Nema. I koja ti je tu ambicija lova? Razvoj? Prodaja. Ima kreativna. Ima kreativnog. Ja i neke epizode režiram. Pa i glumim nešto što ti karakteri treba da urade. Jel? Ja onda moram
crtač, on storyboardisti, nešto što hoću da objasnim kada hoću da se nešto desi duhovito, ja moram da mu odglumim tajming koji je najvažniji kod komedije. Pa, recimo, ima veze i sa glumom, tako da imam tu i tu se kreativno izražavam. Ali, u svakom slučaju je ambicija tu ne samo, nije lova, nego lova jeste posljedice, važna je, ali... Koji stan imaš tu? Pa istražujem sebe. Istražujem zašto sam sve sposoban, šta mogu da uradim. Pomažem svoje okolini. Nekih 80 ljudi je dobilo posao za sada i možda će dobiti još 500 ako uspemo da izvedemo sve kako treba. Da li je sad kad imaš partnera iz Hollywooda sledeći korak Miloš Goes to Hollywood? Nemam tu ambiciju da sada radim na tome aktivno, ali nisam otvoren sam prema tome. To je, još jedna ambicija. Polubožanska ruka će možda da uleti? Ako to bude Božja volja, da. Ne bi se bunio? Ne bi se bunio, da. Bunio bi se, neke ponude su bile koje, ko zna da li bi me odvelo u Hollywood, jer Hollywood je za nas ovde, mi mislimo da je Hollywood, svaki Hollywood, da stalno snimaš s Al Pacinom, ali nije. Bile imaš su neke, i to Robert De Niro neke? Da, imaš i to, da. Bile su neke ponude, ali one nisu bile, nije bilo to. To su ponude u britansko-hollywoodskim filmovima, ali jednostavno nisu bile... Na kraju se ti filmovi nisu ni realizovali, a ja nisam želeo da učestvujem u tome. Tako da i tu imam neke kriterijume, postoje neke crvene linije na koje ne bi pristao. Čak 70% ljudi smatra da si talentovan, predodređen za hollywoodsku karijeru, tako da, da te tako... Naši ljudi procenjuju, što je Hvala. Dobra stvar. Jer obično niko nije prorok u svom selu. Jeste spraštao ovde uspeh? Pa kako ko? Kako ko? Ne volim da generalizujem. Ti si baš uspeo u tim nekim stvarima, napravio si internacionalnu karijeru. Sigurno to većina ljudi podržava, drago im je zbog toga, ali... Pojavljaju se ti neki surevnjivosti, nešto, zavist? Da, ali ono postoji svuda. Ne bi je ja karakterisao kao čisto srpski brend ili ne. Proizvod. Mada dosta ljudi kaže da je to kod nas kao nešto izraženije. Zato što smo manji pa da se svi znamo, verovatno. Pa moguće je, ali moguće je da je zbog toga, zato što smo, kao što sam pomenuo, možda pritisnuti između velikih sila, pa onda i postoje neko nezadovoljstvo u nemogućnosti da se ostvarimo i potencijal u narodu da možemo da se ostvarimo, pa onda to nezadovoljstvo je gorivo za tu vrstu surevnjivosti ili zavisti. Se slažeš? Pa, znaš šta, ja kažem, najbitnije je da si ti pred sobom čist i okej. Okay. Uvek će biti ljudi koji će te voleti, uvek će biti ljudi koji će te mrzeti, ali suštinsko je pitanje, možeš ti sam sebe da pogledaš u oči i da ideš dalje. Da. Pa dobro. Pogotovo kad imaš ovih neželjenih svedoka kojima si pomogao, neke napravio, učinio velike usluge i to je neoprostivo za neke. To je malo preglasno za to što sam ja uradio, ali... Oni su... Ima vremena, mlad si još. Oni su, da, ali oni su, ako se vraćamo na moje kolege, oni su radili svojim radom i talentom. To je njihov uspeh. Ja sam samo u pravom trenutku dao mali vetar u leđe. Što je izuzetno dobro i tako treba da se svi pomažemo. I ja mislim. Svima će nam biti bolje. Dobro, složili smo se toga. Reci mi, gde ti vidiš sebe za jedno 5 do 10 godina? Koja će ti biti dominantna profesija? Pa ja se nadam režije. Voleo bih da se probam u tom polju, jer nekako... Mislim da sam negde prihvatio to kao modus vivendi, jel, da stalno idem u neko polje koje je test za mene. Ako sam počeo sa ulogom sportiste, romantičnog junaka, a nisam umeo fudbal, pa su ljudi očekivali da
ću možda nastaviti da igram u melodramama, pa sam onda, ne znam, otišao u Rusiju, tamo me doživljavaju kao, prevashodno kao komičara. Pa onda sam Južni vetar igrao nešto što stvarno ljudi ne bi bio prva podela za tako nešto, pa produkcija, pa animacija. Uvek idem u neko polje, ne plašim se da idem u neko polje gde ću radom na sebi probati da pomerim granice. Zato mislim da je režija, možda sledeći korak. Ali ako me vidite da pišem knjigu, to onda znači da sam izgubio sebe. Slušaj, u Srbiji ima više ljudi koji pišu nego što čitaju knjige. Upravo zato. A šta, hoćeš da napišeš ovu biografiju? Nedavno mi je jedna izdavačka kuća u Rusiji ponudila da pišem knjigu. O čemu? O sebi. I rekao, ljudi, ja zaista nisam to... Pa ne, ne, to bi se prodavalo. I onda sam im dao kontra ponudu. Ja sam onda predložio da napravimo ediciju srpskih knjiga. To jest da Miloš Biković preporučuje da stave moju sliku, ali da čitaju Crnjanskog, Andrića i... I ja eventualno mogu da napišem predgovor zašto sam izabrao tu knjigu. Pa da tako popularišemo srpsku kulturu. Jer ja sam primetio u Moskvi, vi ne možete da nađete Andrića da nekome poklonite na Drini Ćupri. Ne možete da nađete Seobe ili... Ali možete iz čudnog razloga da nađete Milorada Pavića. Mislim, čudan je put naše kulture tamo i mislio sam da iskoristim taj momentum pa da napravimo recimo 10 ili 20 knjiga koje bih ja preporučio njima i da onda oni čitaju srpske klasike, pa da ja iskoristim to umjesto da kao neka blogerka pišem knjigu. Što, bio bi zvezda na sajmu knjiga? Nemam ništa protiv blogerki, samo jednostavno politički korektan, ne vidim sebe politički tako. Korektan. Vidiš, recimo, imaš talenta za politiku, pošto ljudi, kad smo ih pitali šta bi ti mogao da budeš umesto što si glumac, političar, sveštenik i špijun. Što često ide zajedno. Sve ide zajedno. Pa mogu da kažem da sam polaskan time što su sva tri drevna poziva, jel? Ima još neki drevnih, jel tako, ali nećemo poziva, ih... Da, pomijeti. A neće, i hvala Bogu što se nisu što našli. Što nisu se setili toga, da. Nije bilo u opcijama. Mada ovo prvo je blisko često tome. Slično. Da. Ali ako bismo političar, ajde da kažemo državnik, jel, ili onaj ko... Nemoj odmah državnik, čoveč, pa... ajde prvo političar, pa postani državnik. Pa dobro, da. Ne, državnik je poziv, političar je profesija. Ovo su sve, ja mislim, neki pozivi, jel, ako političar... Profesije. Državnik nije profesija. Ne, državnik je poziv. Dobro. Kažem, a političar je profesija. Pa ne, ja mislim da su, ako bi iz tog političara kog su naveli, posmatrali kao državnika, što bi, jel, svaki političar trebao da bude... Odmah na Oscara ideš. Glavnu ulogu. Ne, ali to su sve drevne. Pa prvi budi političar, pa onda zasluži da postaneš državnik. Ja mislim da treba prvo budeš državnik i da imaš poriv i da nešto uradiš, pa tek onda da kroz političku karijeru to ostaviš. Jel imaš neki, jesi državnik? Nemam ambicije da budem političar. Mislim da neke stvari državnički mogu da se ostvari kroz umetnost. Jer između ostalog i kultura, jel, stvaranje kulture jeste državnički posao. Ali i sveštenik, i državnik, i, pa i špijun služe i veruju u nešto. Ne znam što rekli špijun. Šta je to u meni? Šta bi ja mogu da... Aleksa Žunjić, pa ti znaš ovo... Da, šta bi ja mogu kao špijun da prenesem? Kako ne bi, pazi, ti si idealan špijun. Da, u centru pažnje. U centru pažnje imaš bliske kontakte ka vrhu, niko ne sumnja na tebe. Kakav James Bond? Da. Pa da, ide. Miloš Bond? Miloš Bond. To ne bi bilo loše, a? Ne bi bilo loše napraviti film o srpskim špionima. Dobro, bi se... Agent Triciklo i Dušan i tako dalje. To je Dušan Popov koji je bio uzor Jamesu Bondu, je li tako? Recimo, eto, kad smo već kod toga, to ne bi bilo loše. Pa eto, to tema za neki novi film. Pa da.
Ima divnih tema. Ima divnih tema. Imamo bogatu istoriju i kulturu koja nije dobila svoje mesto u kinematografiji. Nadam se da će ovim skokom kvantiteta, da će on snimanja, da će to postepeno se pretvori u kvalitet, pa da će i takve teme doći na red. Dobro, pošto ćeš biti i producent, i režiser, i državnik, onda ćeš imati prilike da uradiš još neki dobar potez kao što si ovo radio sa knjigama. Ako Bog da. Da će Bog. Ako verujemo, tako? I komisija FCS. I komisija, i polubožanska ruka, i tako dalje. Da. Sad na kraju imamo jedno klasično pitanje, to je da li psihoanalitičko, da li ovo ili ono, nije ni bitno, ali šta bi ti sebi mogao kao klincu koje počinjaš, ne znam, pre 13, kad imaš 13-14 godina, koji bi savjet sa ovom sadašnjom pameti mogao sam sebi da kažeš? Šta da radi, šta da ne radi? Pa prvo, ako bi se prikazao sam sebi u vidu neki avet i rekao bi, dečko, idi u ludnicu. Sa sadašnjem dečku ili malom dečku? Pa ne, ali pretpostavljam da imam, ne znam, 18 godina i da gledam, da vidim sebe. Pa ne znam, možda bih savjetovao sebi da češće izražavam svoje osjećanje. Slobodnije, smelije da ih izražavam. Pa čak i ako to izazove neki bol, bolje ga je preživjeti ranije nego kasnije, jer ovako proizilazi i bol i gubitak vremena. Gluma je dobra profesija da maskiraš svoje osjećanja prikazivanjem tuđih osjećanja. Gluma je, da, i to što si rekao, ili je gluma možda jedna čudna igra u kojoj se stavlja maska da bi se bio ono što jesi, da bi bio ono što jesi, a ne da bi sakrio ono što jesi. Jesi imao masku večeras? Ili si je malo počeo da skidaš dobrva koje su radile? Možda si ti više malo onako okrnio, jel? Pa ne znam, trudio sam se da nemam. Drago mi je što si došao, drago mi je što smo se lepo ispričali i hvala ti puno. Hvala tebi. Nisam zaplakao, ali bilo mi je lepo. Možemo na kraju da vratimo da zaplačeš.